Radovi na izgradnji prve faze akvaparka u Vrnjačkoj banji poslednjih nedelja su intenzivirani. Akvapark bi trebao da bude otvoren pred početak turističke sezone. 9. jula 2019. godine presecanjem Vrpce zvanično su počeli radovi na izgradnji akvaparka. Radove koji su tekli brže nego što je planirano prošle godine usporila je pandemija i vanredno stanje pa su rokovi sa sezone 2020. pomereni na 2021. godinu. Čitav kompleks će se prostirati na oko 6 hektara. S obzirom na površinu, broj bazena i kapacitet od oko 5000 posetilaca, raj će biti među najvećim akvaparkovima u Srbiji. Do sada je u ovu turističku atrakciju uloženo 2,5 miliona eura. Vrednost cele investicije biće oko 9,5 miliona. Sportsko-rekreativni kompleks Raj imaće bazen sa talasima, deči bazen sa zamkom i brodom, lenju reku, restoran i druge prateće objekte. Investitori lokalne samouprava naglašavaju da su svi imovinsko-pravni odnosi rešeni i da se radi transparentno, što svako može da proveri na sajtu Agencije za privredne registre. U konzorcijumu Amiga Aqua koji gradi Aqua Park na raju su tri firme švajcarski Aqua Solar Holding, srpski Alex Engineering Construction i Thermomont. Iako u ovom trenutku ne izgleda tako, najveći i najteži deo posla na izgradnje Aqua Parka na Raju je završen. Ispod bazena sa veštačkim talasima postavljena su filtarska postrojenja. Oko čitavog kompleksa u dužini od 4 km postavljene su cevi za dovod vode u bazene i lenju reku. Za Vrnjačku banju, Akvapark na Raju nije samo najveća investicija u poslednjih deset godina ili atrakcija koja će privući veliki broj posetilaca iz okoline, već i prilika za posao za mnoge vrnčane.